Oko 70 građana opštine Bečej proverilo je nivo šećera u krvi i krvni pritisak u okviru akcije Bečejskog društva za borbu protiv šećerne bolesti, koja je održana u prostorijama Treće mesne zajednice Bratstvo Jedinstvo u Novom Selu. Rezultati pa mogu reći da su dosta dobri, ali nismo imali nekih ekstremno visokih vrednosti šećera. Najviša neka koju smo do sada izmerili 8,6, što je odlično. Najviši pritisak, za pritisak je bilo malo, jel, sad je malo zima, malo se drugačije hranimo pa onda i pritisak bude veći, ali ni tu nije nekih velikih problema bilo. Kod šećerne bolesti je konkretno problem što simptomi rani praktično ne postoje. Simptomi kada se jave obično su vrednosti dosta visoke i onda je već alarmantno za terapiju. Zato su jako važne ove preventivni pregledi i preventivne akcije generalno, koje i mi kao društvo za borbu protiv šećerne bolesti organizujemo, ali organizuju isto tako i Dom zdravlja i druge neke organizacije, i to građani treba maksimalno da iskoriste. Jedino brigom za svoje zdravlje možemo svom zdravlju doprineti, a ako čekamo da se bolest pojavi, to obično bude već kasno. Gojaznost i fizička neaktivnost su među najznačajnijim faktorima rizika za pojavu šećerne bolesti. Istraživanja su pokazala da je svaka četvrta odrasla osoba u Vojvodini gojazna, a svaka treća predgojazna. Konzumiranje testenina i slatkiša u velikim količinama dovodi do metaboličkih poremećaja, a dijabetes je jedan od njih. Usled takvog načina života javlja se i povišen nivo masnoće u krvi i povišeni krvni pritisak. Šetnja je jako važna, jeste da su sad hladni mjeseci i da je malo problematičnije, ali kod nje neka velika padavina ili neki jak vetar, ne smeta da se pola sata izađe u jednu šetnicu svaki dan. Druga stvar koja je važna, važan je dovoljan unos tečnosti i umerenost u svemu. Sve mi možemo, ali ne treba preterivati ni u čemu i onda će sve biti u redu.